Prošle nedelje se desilo Selakovićevo suđenje koje si ti pratila kao novinarka i reporterka N1 i generalno pratiš ove teme koje se tiču sudstva, odnosno pravosuđa. I ako se slažeš, počeo bih ovu epizodu upravo sa onim što verujem da je obišlo i društvene mreže i celokupnu javnost u Srbiji, a to je scena nakon Selakovićevog suđenja. Pa ako se slažeš da pogledamo kratko šta se zapravo desilo. Ako je zloupotreba službenog položaja, jasno je da mora da bude kod nekoga ili nečija korist ili da je negde načinjena šteta. Niti ima optužnom predlogu bilo kakve štete, a još manje ima da je neko pridobio bilo kakvu korist. Jedina šteta je šteta napravljena Republici Srbiji zato što je jedan unosan posao koji je mogao da bude za ovu državu i nešto što je moglo da popravi naš odnos sa Sjedinjenim Američkim Državama je tako uništeno, ali dobro. Navikli smo da se vode takve kampanje. Ono što je zastrašujuće to je da je 1700 negativnih tekstova do sada izašlo u ovom postupku. Jezivo je i to da neki mediji pre dobiju optužni predlog nego što mi branioci dobijemo i to po 2-3 nedelje pa citiraju čitav optužni predlog pa prave od toga svoje priloge i prave tekstove, ali šta ćete, navikli smo od strane ove ovdje institucije za nas da tako nešto doživljavamo. U svakom slučaju ubeđen sam da ćemo u ovom besmislenom postupku izaći kao pobednici, što čini mi se da danas već na ovom prvom glavnom pretresu smo i učinili. Gospodine Đukanoviću, zašto niste kolegi Palibrku dali optužni predlog u kom govorite, pošto ste ga vi dobili na badnji dan i o tome ste imali svoj video uradak i na mreži X? Nisam imao tu privilegiju da kao vaša televizija dobijemo tužioca na takav način prvi optužni predlog. Moram da vas ispravim, dobili ste pre N1 optužni predlog i objavili ste detalje o tome na svom kanalu na mreži X. Zašto niste Palibrku dali optužni predlog da se, kao što je rekao u sudnici, ne sprema iz medija, nego iz dokumenta? Ono što je zastrašujuće to je da vi sedite danas iza jednog tužilačkog saradnika koji vam dobacuje i suflira šta da napišete u izveštaju. Ko je tužilački saradnik? Ja se izvinjavam, molim vas, pa nemojte tako govoriti. Pa nemojte vi da mene prekidate. Prvo gde vi sedite, gde ja sedim. O čemu pričate? Ima neko drugo pitanje. Ne, govorite mi zašto niste gospodinu Palibrku dostavili optužni predlog da se čovek spremi iz dokumenta, a ne iz medija? Zaista za kriminalne medije ne odgovaram. Nemojte se tako obraćati. Nemojte mi se tako obraćati, nego odgovorite na moje pitanje. Odgovorite mi na pitanje, nemojte... Govorio sam vam, zahvaljujem. Zašto niste dostavili kada ste ga dobili na badnji dan? Nisam ja neko ko dostavlja sud. Ali je vama dostavljeno pre svih nas, vi ste to dobili, a danas vam suflira tužilački saradnik šta da napišete. Nemojte da izmišljate. To što ste vi mediji, patina ovog suda i tužilaštva. Jeste. Nemojte vi da meni postavite ta pitanja. Znači, vi ste patina ovog tužilaštva i vi radite nešto što radi kriminalno ovo tužilaštvo i završili smo svakuda. Ne da blatim, ja vam kažem istinu. Istina boli, a istina... Zašto niste kolegi iz advokatskog tima? Ja nemam šta da njemu dostavlja sud. Vi naučite proceduru, dostavlja sud. Što mu niste pomogli? Nema potrebe, sud treba da mu dostavi, a kao pošto je prvo vama dostavio, a ne nama, onda vi... Ja vas pitam zašto... Da ga ne slušamo do kraja. Šta se zapravo desilo ovde nakon ovog suđenja? Čujem u tvom glasu blagu bes čak na trenutak kada Đukanović tebi kaže da je tebi neko suflirao tobože tokom samog suđenja. Šta se tu zapravo desilo? Pa evo ovako, dakle, u tom advokatskom timu ministra Selakovića, ali i ostalih optuženih, odnosno ne svih, ali još dvoje optuženih, a to su Goran Vasić, direktor Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture i Slavica Jelača, sekretarka u Ministarstvu kulture. Dakle, njihov advokatski tim čine trojica istih advokata i to su, pa rekla bih, za ovu aktuelnu vlast najjači advokati, svako u svom domenu. To su Vladimir Đukanović, znači narodni poslanik, tu je i Dragan Palibrk i Igor Isailović, koji inače nije iskusni krivičar, on je čovjek koji se bavi registracijom firmi i konsultingom, on je prosto za te neke druge specijalne zadatke uz njih. I sad
pokazalo se da je glavni u tom timu advokat Palibrk i on je imao, dakle, glavnu reč u sudnici, on je govorio praktično u ime svih, ostali su bili saglasni sa onim što on kaže. I Dragan Palibrk je govorio sve vreme kako on nije mogao valjano da se pripremi za odbranu svojih klijenata jer nije na vreme dobio optužni predlog od suda, a da su mediji dobili ranije optužni predlog u odnosu na njega i da se on praktično pripremao iz medija. E sad, meni je to bilo jako interesantno zbog toga što sam ja pratila, dakle, nakon Nove godine, ja sam pratila šta se dešava i s tim slučajem, dakle, kako je otpočela ova 2026. I advokat Đukanović je kazao, saopštio na društvenim mrežama kako je on na badnji dan, zaboga, dobio optužni predlog i onda je i kazao šta u njemu ima i mediji su to prenosili, doduše prorežimski mediji, i onda je meni bila interesantna situacija, pa čekajte, ako ćete tako, ako ste vi saznali sve što piše u optužnom predlogu iz medija i morali ste da se pripremate iz medija, dobro, ali čekaj, to nije istina. Dakle, 3 nedelje u odnosu na to kada vi govorite je imao advokat Đukanović optužni predlog. Pa što sada izmišljate to? Dakle, advokat Đukanović je dobio 6. januara prema sopstvenom priznanju optužni predlog, a istini za volju, evo ja ću da kažem, iako zaista nemam potrebe da to kažem, ali ja sam po zakonu optužni predlog koji svaki drugi novinar koji hoće da bude upućen u materiju kojom se bavi, o kojoj izveštava, pa tako i ja, sam dobila po zakonu 8. januara. Potpuna jedna laž. Tako svaki građanin je u suštini mogao da dobije zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja. Apsolutno je mogao, da. I ono što je važno da optužne predloge ili takva neka dokumenta vrlo često advokati da i dobijaju pre drugih. I to nije nikakva neobična stvar. Vrlo često advokati već novinarima dostavljaju ta dokumenta da bi se i novinari pripremili, da bi vidjeli. Svako ima neki svoj interes. I advokati vrlo često imaju interes da novinari vide šta tu ima. Naročito kad je ovakvo suđenje u pitanju. Ali je s druge strane isto tako i nekad važno da ne izađe neka netačna informacija, nekad imaju neki drugi interes, sve to zavisi. Ali u ovom konkretnom slučaju ja sam znala da je istog trenutka kada su izgovorili, dakle, jedan advokat, nije Đukanović govorio ja nisam dobio, govorio je Palibrk. Ali vidi, to je jedan advokatski tim, znači mi radimo. Nemoj ti sad govoriti ja sam se, ali ja to razumem, to je jedan maner, jedna retorika kojom se advokati sasvim legitimno služe u sudnici. Njihov interes je interes njihovih klijenata, nema njihovog. Znači njihov je njihovog klijenta interes. I oni će raditi sve, kao što i njihovi klijenti apsolutno po zakonu imaju pravo da lažu u sudnici. Jer oni su okrivljeni i to oni nalaze sebi način da se oni brane. I oni su izabrali da se brane tako što će izmišljati, lagati, izvrtati, spinovati. To je, kako ti kažem, to je sasvim legitimno. To nije ni u ovom sudskom postupku, to je tako u svakom. Ja to pratim, svaki dan sam maltene u sudnici. I sad, ali je moja stvar da moj mozak bude uključen, da ja pratim šta se dešava i da onda, kada imam priliku da postavim pitanje, da te ja suočim sa onim što nije tačno. Posebno kada ti govoriš i usmeren si na moj mediji, i to čak ne samo na moj mediji, nego na moje ime, na moj rad. Ti diskredituješ mene, pokušavaš da mene uvučeš u neke zakulisne radnje, u nešto što bi možda po njegovom viđenju bilo nezakonito, nema ništa nezakonito u mom radu. Dakle, ja vrlo profesionalno i objektivno izveštavam. Dakle, ti sad mene uplićeš u nešto. Dakle, naravno da ću te suočiti sa tim, da to nije istina. I to se desilo. Moje pitanje je zapravo bilo za Palibrka. Čekajte,
gospodine, to bi ga pitala, ali čovek je prošao, pored mene nije hteo, ja sam ga zaustavila. Htela da mu postavim pitanje, ne, on je prošao i to se i vidi na jednom od snimaka N1, jer mi smo tamo bili čak sa 2 kamere tog dana. Dakle, moje pitanje je bilo upućeno za njega. Pa videli ste isto tako iz medija i ovo su prerežimski mediji objavili, evo, advokat Đukanović dobio na badnji dan optužni predlog. Pa, znači da je video to. Pa što nije rekao, vidi, verovatno ga zove Đuka, vidi Đuka, ajde mi daj taj optužni predlog da se pripremim iz toga. Pa mislim, naravno, čak i ako nije dobio, naravno da mu je ovaj poslao. Ali okej, nek to bude njihova predstava. Onda ću te ja pitati. Onda kao odgovor dobijaš da ti neko suflira, odnosno da ti tužilački saradnik zapravo suflira tokom suđenja. Znači, on je očito bio iznerviran time što je de facto, i on sam zna da je to istina. Sam zna da je to istina. Prve neke navode iz optužnog predloga sa javnošću su upoznali novinari tek nakon što je to prvi uradio Đukanović. Onda kao kontra, dakle on nastupa umjesto da odgovori na moje pitanje u neku ofanzivu prema meni, kao da smo mi u nekom ringu. Nisam ja ni u kakvom ringu, ja sam novinarka, ja ti postavljam pitanje, tvoje je da mi odgovoriš. Ili da svojim odgovorom izbegneš odgovor. Ali on radi nešto sasvim drugo. On napada. Dobro, to je stranački manir. Ali ja nisam njegov politički protivnik. Moraš naučiti, ako već do sad nisi, da na izvestan način zaista poštuješ novinara i da se ophodiš prema novinaru s poštovanjem, što on ne radi. Dakle, on govori da sam ja sedela iza nekakvog tužilačkog saradnika ili pomoćnika. Istini za volju, ispred mene je sedeo student. Pored njega je sedela studentkinja. Iza mene novinarka Insajdera, iza nje je sedeo kolega sa portala Nova. Dakle, pored mene novinar AFP-a. Dakle, nikakvog tužilačkog pomoćnika nije bilo u tom prostoru. I postoje kamere između ostalog što ti kažeš. Tako je. Inače, postoje kamere i u delu publike. Publika sedi jednim debelim staklom odvojena od tog boksa u kom sede na optuženičkim klupama optuženi. A onda opet jedno debelo staklo koje ih odvaja od sudnice, tamo gde sede sudsko veće, gde sede tužiloštvo i gde sedi odbrana, odnosno advokati. I donekle se kroz staklo čak i može videti ko gde sedi, ko se pomera. Ja vrlo dobro vidim sve. Možda je čak i pošto u toj publici, znaš, su sedišta kao u pozorištu, znaš. I jedno iza drugog je izdignuto, da, u nivoima. I moj pregled je možda čak i bolji od njegovog, ali uzmemo i da je on vrlo dobro video mene kao što sam ja videla njega. Pa onda je on vrlo dobro mogao da vidi da tužilački saradnik nije bio u publici. Pa čak i da je bio, pa šta? Što bi rekao, njegov stranački kolega i predsjednik Vučić. Pa šta? Ali nije bio, nego je bilo 20 novinara i 3 sudskih stražara. A pre toga sam prošla kroz KD, ostavila telefon na prijavnici, svi su znali gde idem, svi su me ispratili, pa ne mogu ja da se šetam po specijalnom sudu. Dakle, oni su mene ispratili do sudnice, ja sam ušla u sudnicu, svi su vidjeli gde sam sedela, ne samo ja, nego svako od nas novinara koji je pratio suđenje. A onda kasnije sutradan, ministar Selaković pominje kako je tužilački saradnik sedeo na galeriji sa tajkunskim medijima. Niko tad nije pomenuo, onda jeste 2 dana iza toga na Pinku pomenuo N1 i Novu. Dakle, pošto govori tajkunski mediji, pošto im je to narativ koji koriste već godinama, po defaultu znamo na koga misli. Znamo na koga misli. I kaže, gore na galeriji je sedela. Ko je sedeo na galeriji? Prvo, na galeriju ne mogu da uđu novinari. Na galeriji koja je inače projektovana ta sudnica za praćenje suđenja za ubistvo premijera Zorana Đinđića. I na toj galeriji je sedela oštećena porodica Đinđića. Odatle je pratila suđenja. Na toj galeriji kad sede
članovi oštećenih porodica u nekim postupcima. I na toj galeriji verovatno i mogu da sede i sede katkad i zaposleni u sudu, dakle saradnici, i u tužilaštvu saradnici. Novinari na tu galeriju, koju ja i ne vidim jer je ona sprat iznad i iznad moje glave odvojena, ja ne mogu ni da vidim ko sedi na galeriji. Znači ja ni na kakvoj galeriji nisam bila i za to postoji evidencija u specijalnom sudu jer oni evidentiraju ko je ušao, kad je ušao i gde ide i šta će raditi. To je ono što se prvo uradi kada se kroči u zgradu specijalnog suda. To je prva stvar. Druga stvar je da ja imam svedoke od strane svih zaposlenih u sudu, mislim na sudsku stražu, pravosudnu stražu i takođe ima minimum 20 novinara koji su zajedno sa mnom pratili suđenje jer od kad se dogodio požar u specijalnom sudu, ta medijska soba u kojoj mogu da sede novinari i da pišu izveštaj direktno sa kompjutera, više ne mogu odatle da prate, već isključivo iz publike, iz dela za zainteresovanu javnost, zbog toga što u prostoriji za novinare sede daktilografi u ovom trenutku. I takođe, niko ne može u realnom vremenu ni da šalje izveštaj, jer mi svi kada uđemo u specijalni sud, ostavljamo upravo to. Ostavljamo telefone i niko nema pravo da unese telefon. Dakle, ni okrivljeni, ni publika, ni advokati odbrane u sudnicu. I to je to. Dakle, to je samo jedan manir, to je neko obračunavanje sa novinarima. Očito njemu smeta, ovo mu nije prvi put da se ovako ponaša direktno, u mom slučaju prema meni. On to radi i prema drugim novinarima. Ali kao da, znaš, moram da iskoristim taj jedan žargon, ali kao da ima pik na mene i to nije prvi put, to se često dešavalo jer ja pratim i trenutno sam poslednje 4 godine jedina na N1 koja prati suđenja u postupku Jovanjica i ne postoji jedno ročište. Možda ih je bilo, ajde, od 80 ročišta, ja možda nisam bila na 4 ili na 5. Sad vidi koji je to broj. Dakle, ja pratim sve što se vrlo revnosno šta se dešava. Očito njemu smeta da je neko koncentrisan, da neko zaista prati šta se dešava, da neko povezuje i daje kontekst. Njima kontekst ne odgovara. To je to. Tako da je to posledica jednog njegovog, ne samo njegovog, već i njegovih kolega, posledica nezadovoljstva zbog toga što stvari koje žele da prikriju ipak izlaze u javnost.